10:20, Slobodan Rančić iz direkcije, sa njim smo krenuli da obiđemo gradilišta koje finansira direkcija danas. Gospodine Rančiću, dobar dan. Dobar. Ovo je Mečin sokak, popularni pirotski. Ovde se radi. Tako je, u ovog trenutka se ne radi, obzirom da su završeni svi radovi koji prethode samom asfaltiranju. Ne asfaltira se, iako su spremni i trotoari i sam kolovo za asfaltiranje, šajkti i slivnici podignuti na potreban nivo. Kažem, svi radovi urađeni, čeka se samo asfalt i to će se desiti vrlo brzo, odnosno onog trenutka kada bude pripremljeno i dvorište osnovne škole Vukažić za asfaltiranje, kad bude spremno dvorište Sveti Sava za asfaltiranje, a i par ulica u Zavojskom naselju. Obzirom da je isti izvođač za asfalterske radove, najpovoljnije je naravno za njega, mi za to imamo dovoljno sluha da kada bude upaljena asfaltna baza, krene sve i završi sve odjednom. To je ono što je najkraće i više navrata sam ja to ponavljao. Tako da ljudi mogu da budu spokojni. Mi ćemo biti sada gradilišta, ja verujem ako nas kiša ne ometa, s obzirom da su u pitanju ti zemljani radovi, škola, osnovne škole Vukaradžić je takođe u završnoj fazi. Ja ipak računam da sve to do kraja nedelje bude spremno i da od ponedeljka mi krenemo sa asfaltiranjem i to je deo posla koji je najodgovorniji, ali se i vidi kompletan učinak na svim gradilištima. Verujem da će to preko nedelje biti završeno. Vi finansirate ovo, koliko košta Mečin sokak? I godinama unazad ja sam voleo da pričam o ciframa kada sve to bude završeno. Ali možemo, 10 miliona je ova ulica. Ova ulica. Komšije, dobar dan. Asfaltira se konačno. Molim? Asfaltira će vam konačno ulicu. Ne znam, još ne verujemo da niste odustali. Nešto zastoj 2-3 dana, sve ovo sredeno. Samo asfalt da se... Inače, kad bude asfalt, konačno ste dočekali. Jeste. A? Jeste. Biće lepo. Lepo će biti. Bolje nego što je bilo, 100 puta bolje. Sigurno.